Ovo je sjajno, posle ovog govora ću ja želiti da postanem vaš učenik 100%. Nadam se da će se to i ostvariti. Imamo još jednog vašeg učenika, jel da? Tako je, tako da bih pozvao Anđelu Jovanović da... ovo ćeš ti lepše izgovoriti od mene. Tvoja tema je? Feminizam. Zašto danas vi treba da budemo feministi? Kao što ste već... Hvala. Kao što ste već čuli, moje ime je Anđela i ja sam ona koja se bavila modernom i škakljivom temom današnjice, a to je feminizam. Za početak bih želela da vam ispričam par priča iz svog detinjstva koje su dovele do toga da ja zapravo stojim sada ovde pred vama i govorim vam upravo ovo. Naime, kada je moja mlađa sestra imala samo 7 godina, po prvi put u životu je poželela da trenira fudbal. A kako nam je svima tokom života servirano da je fudbal samo sport za dečake, tata i veći deo naših članova porodice je pokušao sve što je mogao da je odgovori te ideje i recimo nagovori je da ona trenira balet ili upiše glumu. Sećam se i kako smo se svakoga dana u parku svađale sa dečacima koji nam nisu dozvoljavali da igramo fudbal ili nam dopuštali da igramo samo kao golmani. Zašto? Zato što smo bile devojčice kraćih nogu koje nisu mogle dovoljno brzo da trče po njima. Sećam se i kako smo se svakoga jutra rano iskradale iz kuće kako tata ne bi primetio i odlazile u park iza zgrade da bi ona vežbala svoj levi šut. Tako dobro, takođe se sećam i jednog jutra kog smo zamalo i poginule zato što smo trčale preko ulice kao obezglavljene jer smo se plašile da će tata shvatiti da nas nema u kući. I to je trenutak kada su svi u našoj porodici shvatili da ako je to nešto što će nju koštati života, onda ona definitivno treba da se bavi fudbalom. 9 godina nakon svega ovoga ona je suspendovana iz škole zato što se raspravljala sa svojim profesorom fizičkog vaspitanja kada joj nije dozvolio da igra fudbal na času za svoju ocenu. Pred celim odeljenjem i direktorom ona je njemu u lice izgovorila da je to jako glupo od njega i pre svega nepošteno i umesto da profesori i njeni prijatelji to podrže, ona je suspendovana iz škole. Sada bih vas zamolila da zamislite kako sve ovo utiče na jednu 16-godišnju devojčicu. Devojčicu koja je na kraju ipak dobila peticu iz fizičkog zato što je bila u vezi sa dečakom koji je trenirao fudbal, a onda je ona dobijala sve njegove ocene. Posle svega ovoga ona je bila toliko skrhana i dan kada se sve to dogodilo zapravo umalo nije slomio njen duh u potpunosti. Sećam se koliko je jako teško bilo da se izdigne iz svog bola i shvati da ona zapravo može da radi što god poželi u životu, bilo da je to fudbal, boks, karate, balet ili slikanje. Što se mene tiče, ja nikada nisam bila epitom prave devojčice. Iako sam, a ne postoji reč koju zapravo ne volim više od ove, bila ženstvenija od nje. Veliki deo mog života još od detinjstva čine gluma i recitacija i iz te svoje ljubavi sam 4 godine za redom delila prvo mesto za najboljeg recitatora u gradu sa dečakom zvanim Sava, koji je svake godine uspeo da se plasira na državno i osvajao drugo mesto. Velika žena Vangari Maathai je jednom rekla: "The higher you go, the fewer women there are." Odnosno, što se više penješ, to je manje žena. I ja sam za svojih 19 godina, nažalost, shvatila koliko je to velika istina. Do dana današnjeg često sebe pitam zašto sam delila to prvo mesto. Zato što sam bila devojčica. Devojčica koja nije bila dovoljno ženstvena, devojčica koja je recitovala muške pesme, a čak i onda kada nisu pisane za muški rod, bile su previše muževne i jake za nekog ko čitav svoj život treba da bude nežan, sladak i nevin.
Za 12 godina tokom kojih sam se takmičila, uvek sam se kući vraćala sa istim izgovorom. Ti si devojčica, slatka i nevina. Ne možeš da govoriš i da se takmičiš sa jakim i moćnim pesmama. One nisu pisane za tebe. Sledeći put odaberi neku lepu, ljubavnu i liričnu pesmu. Za 12 godina to je sve što sam čula. Svake godine vraćala sam se kući povređena, osjećajući se obezvređeno, ali puna želje da im dokažem koliko nisu u pravu. Zbog toga sam se jedne godine prerušila u dečaka, skratila sam svoju kosu što kraće sam mogla makazama u kupatilu, stavila neki ružan kačket koji sam našla, ne sećam se ni ja sama gde, i izašla pred njih sa rukama u džepovima i počela da im recitujem Plavu grobnicu. Ovo je ono što nam predominantno muško društvo čini. Žene i devojke tokom svog života u svetu su mogućnost vizualne transformacije i prerušavanja dovele na nivo umetnosti, zato što nam je dugi niz godina to bio jedini način na koji mi možemo da se popnemo stepenicama uspeha. Ali ovo nije način, svakako ne način u 21. veku. Možemo se boriti protiv ovoga tako što ćemo prihvatiti naše razlike i učiniti ih našom snagom, a ne našom slabosti. I danas se pitam šta bi se desilo da ja nisam delila to prvo mesto, da sam ja ona koja se plasirala. Da li bih bila prva, da li bih i ja bila druga, a možda ne bih zauzela ni jedno mesto. Nažalost, odgovor na to pitanje neću nikada dobiti. I to je još jedan od problema sa našim društvom i kulturom u globalu. Vidimo devojčice kao nešto što je manje od dečaka. Ne poštujemo devojčice i žene kao nekog kojim je jednak, obezvređujemo ih i nipodaštavamo. Zašto? Zašto to radimo i kao pojedinac, i kao društvo, i kao zajednica? Zašto po nama devojke i žene nisu sposobne onoliko koliko su sposobni i muškarci? Zašto su nam uzeli tela i prisvojili ih time što su nam zabranili da donosimo sopstvene odluke? Zašto konstantno svi ističemo razlike među nama i držimo ih protiv nas? Zašto ste od našeg tela napravili problem koji želite da rešite na najgnusniji mogući način? Zašto je moje telo problem? Zašto smo od ženskog tela napravili seksualnu igračku, ali joj ne dozvoljavamo da bude seksualno biće onoliko koliko je to i muškarac? Učinit ćemo sve što je u našoj moći da ugušimo njihovu požudu, učeći ih tokom života da je to nešto čega treba da se stide. Učinit ćemo sve da bi ugasili njihove snove i nadanja. Uče nas da naši ciljevi u karijeri nisu podjednako bitni kao i ciljevi u karijeri jednog muškarca i da naši ciljevi u karijeri i uopšte u životu ne mogu biti važniji od braka i porodice. Zašto? Ja sebe lično ne vidim udatu i u braku sa porodicom u svojoj bliskoj budućnosti, ali zato što imam skoro 20 godina, društvo u kome živim, pa čak i neki članovi moje porodice to očekuju od mene. Zašto? Ima devojaka mojih godina, starijih, pa čak i zrelih žena, koje su pod konstantnim pritiskom svojih porodica, društva, kolega sa posla, da stupe u brak koje na kraju naprave pogrešan izbor. Tada su im otrgnuti snovi, aspiracije, buduća dostignuća i vrlo često trpe i nasilje u porodici i nisu voljene onoliko koliko bi trebalo. A onda se nađe neko ko je jako pametan i kaže: sama je birala, to je njena greška. Uprkos ovome ja čvrsto verujem da postoji nada i da ima rešenja.
moramo da naučimo našu decu šta reči jednako i čovek znače. Naučimo ih da su dečaci i devojčice širom sveta ljudi i kao ljudi su jednaki i zaslužuju da budu jednaki u svojoj ljudskosti. Svi treba da prestanemo da učimo dečake da nije u redu da plaču, budu tužni. Moramo da prestanemo da ih stavljamo u kaveze lažne muskosti, ostavljajući ih sa krhkim egom. A da nakon toga učimo devojčice da su one upravo te koje treba da popune i poprave njihov ego. Ne učite nas da se povlačimo u sebe i da činimo sebe manjom. Ne govorite nam da ne smemo biti ambiciozne. Ne govorite nam zatvori noge ili pokrij se, dok nas istovremeno učite kako treba da se sladunjavo smeškamo i trepćemo da bi iole bile uspešne u životu. Ne učite me da prekrivam golo rame i da pokrivam svoja kolena, već dečake kod kuće učite da moja gola ramena i gola kolena nisu poziv. Učinite ovo da bi vaše ćerke i ćerke vaših sestara i braće odrastale igrajući fudbal, noseći kratke teksa suknjice i maštajući o tome kako će postati astronauti ili prvi ženski predsednici. Učinite ovo kako bi dečaci znali da je u redu plakati i biti tužan i da žene ne mogu da im otrgnu muškost i da im mi nismo pretnja. Učinite ovo kako bi odrasli poštujući jedni druge, gledajući na svoje snove, želje i mogućnosti kao na jednake, zato što to i jesu. Moje ime je Anđela i ja sam devojka koja veruje u potpunu ekonomsku, političku i društvenu jednakost polova. I želim da vam kažem da ako uspemo u tome da svet učinimo mestom gde je jednakost norma, feminizma ne bi bilo, zato što bi svi mi bili feministi, ekvalisti. Hvala. Hvala lepo, sjajan govor.